I pa smo ljudi, ja sam Markiz Games, sa nama je Straja i ekipa. Danas će on da igra Minecraft na mom kanalu, znači započinje on za sebe, to je za nas novi svijet. O bože, Staja. Straja. Znam. Staja. STR. Straja. Ekipa. Ma kakva bre Straja Dobro, ekipa? Straja, ajde, Straj. Straj, bravo, Straj. Stani, stavio sam na ćirilicu. Baš izgledam. Vrati se tamo. Tako. Straja i Marko. Znači, on započinje novi svijet, izvali. Izvolite. I malo smita ova tačkica. Šta kažeš? Malo mi smita ova tačkica, ali izdržat ću. Pomerit ću ovo ovdje. Ok, stavite tu, ali neće vidjeti budkice. Znači, imala će da baguje zato što se tako World of Sveta još igra Minecraft. To je Straja igra Minecraft, ja sam. Joj, ali ovo je teško. Moram uopće. Što? Da mi se ne pomera toliko. Gdje to da namestim? Čakaj bre, to ti je na third person, right? Teško ti je? Da, želim onako malo da mi se okreće. Invisity. Tako, dosta. Izvolite. Ja moram zatvoriti vrata. Rokaju. Inače ja živim u vili. Zezam vas. Inače ja ovo po prvi put snimam. Na Mobizenu smo kanala. Dobro. Računaj da je ovo moj serijal. Ne računam zašto je to moj kanal. I moj telefon. Dobro, što vam radim. Inače mi živimo u vili. Imamo $1.000.000. Aha. I mi vas. Bilo bi dobro da je istina. Tu, joj, dugo nisam igrao Minecraft. Ostavit ću jedno za svaki slučaj. Ovo stone. Stone. Evo Petar, reći ću da bude malo tiša. Da gledam kuću pod vodom? Nemoj, udavit će se. Neću. Dobro, ali to malo kasnije. Evo početna kućica. Hoću da mi budu vrata. Imat ću jedno drvo za sebe. Evo, otpala ti drvo. Zvari ih od daske, bre. Ček. Da ćeš ti Ajde. da postaviš. Možda ti ja napravim kuću. Ne. Šta radiš? Pravim kuću. Sa drvetom unutra. Pa da. Rezervno drvo. Koji lik? Pa šta je koji lik? Ti si mi kao nešto bolji. I ja bolji sam YouTuber od tebe, samo se priznam. Pa možda, jer ja nisam dugo snimao. Ja snimam svaki dan. Ali ti nemaš Wi-Fi, ja mogu da patnem stano klipova. Ne. Ovo epizode ima da traje 30 minuta. Ćao Petra. Samo da tiša. Ne, pomeri su me. Tiše. Neću. Tiše snima Strahinja i ne priča. Evo ga. Plac. Stavljen. Možda budeš sa Markom. Ne možeš! Tako. Tu ćemo staviti nož. Belo drvo. Još ti laga Marko. Evo ga. Zašto imam biti?
sad čekaj sad ovo. Evo, brzo će. Međi malo tu ispred velike. Želim da se upoznam dobro s njom. Da sam onda napravim kuticu. Da ljudi, inače to je njegov pas koji mene voli, pa me ne voli. Reci da li Čuti bre. To je moj pas. A mene voli, pa ne voli. Doli. Mene I voli. moj se doli, pa voli, pa ne voli. Da. Da. Ima kuća. To je, dobro si izgradio za početak, ba. Šta će ti drva, ne kontam? Viš kako sad lepo ovdje stavim? Da? Peć, a ovdje mi drvo. To lepo kućica. Imaš krov, ne treba da praviš. Vidiš? Ali razmišljaš. Šta? Ma bre, kažem, ćemo još malo ići napad. Da, samo da napravim kućicu. Neke, Cijelu. Ja mi drugi. čet. Prvi, drugi. Ili ako opet ponavljam, ne igram ja nego Sraja. Strahinja Marko koga ti mrziš. O, shvatam. Zaboravio sam krov. Ja nemam više drveta. Da? Nemam više drveta. Istepaj to tvoje. Neću! Kako lepo A izgleda. pa kišnjava će ti. Moram napolje. Pa lepa je kućica, priznaj. Ko te pisao za četvrta? Ne, ovo je tak prva. Ču se? Ajoj, da prva na našem. Eto. U nereku tvoje ime spalit ću. Ne, ne, kad ne voliš me. Nije bio mrak. Da, jeste u stvari. Ej, ja pevam tu pesmu, ona sad započela pesma. No, si napravio kuću. Priznaj, lepa je. Deči na patuljka koji... Patuljkovu kapu. Bez uvrede. Se uvredio? Da. Žalim se. Ima rupe, ko da ti miševi izgrizli. Pa jesam. Gde ti je vrata? Napravit ću ih. A u sljedećoj epizodi. Ne u ovoj. Klip traje već 8 minuta. Pa šta? Dugo će se premati. Nema veze. Jaj. Znači da računamo da je danas petak. Ne, četvrtak. Sutra će se otpremiti. Danas je sreda. Ne može koja mi je dan. Ja mrzim sredu i ponedjeljak. Obožavam sredu, samo zbog istorije. Ovo je biologija. Ti voliš nastavnicu biologije, ti si rup. Mrzim nastavicu biologije, zato je moj omiljen dan. Dakle Gde- da mrzim nastavicu. Znači treba mi jedna vrata. Dobit ću 3. Ma šalim se, ljudi, volim nastavnicu biologije onako. Dobra, nisam još ni upozor. Inače šta pođemo da znamo. Da si stavi okno na vrh krova? Što da nam bude prozor? Pomeri se, ne možda postaviš. Možeš postavi, jel? Da ja ću, ajde probam. Ovo ću samo. Inače sad sam ja preuzeo. Sad onda vidim da ovim. Ne bre, čekaj možda ovdje. Moram da ga slušim. Čekaj bre. Ovdje. Ne. Tu. Ne može. A tu? Ne mogu zbog ovo. Da shift. Evo ga.
Ovdje postoji, a ovdje što misliš? Ne, ja ću. Ne bude ovako, ajde. Ne bude otvoren prozor. Zašto ti se zatvori? Nemam pojma. Zašto si ti tu? Malo ti lako. Ej! Ej! Šta? Tako da ljudi, to bi bilo sve za danas epizode. Vidimo se u sljedećoj. Idemo napolje. Ćao!